kako ide? Dobro. Kaži mi kako živiš, kako ti? Gde malo pričam na ti? Kako ide posao? Pa dobro, manje stimulje. Što odu to na tijem? Kaži mi kad ustaješ, kad radiš? U 5 sata. U 5. I od koliko radiš? Od 6 do 2. Koga imaš u porodicu? Imaš li nekog u porodicu? U porodicu koga imaš? Pa trenutno sam sam, imam brata imam. Jesi se ženio? Da, pa jesam. Jesi. Dobro, imaš djecu, imaš nešto. Imam, imam. Da. Ko brine o djeci? Brineš o djeci ima. Kako pa, se izdržavaju djeci? Dajem alimentaciju, razdeo sam. Da. Dobro, to je sad manje bitno, pitam te zbog toga kako živiš. Dobro, dobro. Onako. Solidno. Solidno. Plata korektna. Redovna. Redovna, to je najvažnije. Jesi radio nešto pre ovog? Građevinu. Građevinu. Da. Ovo je sad ipak sigurno. Sad za sad. Je dobro. Ova mašina ipak je lakše nego da čistiš, a? Pa nije baš lakše, mnogo se, mnogo se pređe. Je tako. Koliko pređeš dnevno, recimo, jesi računao? Pa ne, znao li. Pa ne, oko 15 km. 15 km? Da, da. Čekaj, čekaj, stani. Jesi u ovom sad delu? Tu radiš? Ne, ne, radim pa trenutno i prijevo. A sad, recimo, danas, gde ideš, ne? Sad idemo tu u Nikole, pašite posle centar. I u centar? Da, da, Lišćeva. Lišćeva sad muči. Da, da. Dobro. Hajde. Kako se zoveš, nisam rekao? Koja je sad televizija? Kaži mi, kako se zoveš? Milovan. Milovane, hrabro samo napred. Živjeli. Evo ga kolega, gledaj. Milovane, Milovane. Da si živi, zdravi, ti i ovaj tvoj. Eto jedna priča ustavlja. Ljudima koje vidite, ne pitate se kako ide.